Gospodine Rajčeviću, već smo konstatovali da je vaša ekipa dobro startovala, da je zauzela, da tako kažem, mesto u srcima ljubitelja sporta, ne samo futbola, da se vašoj ekipi priča i da je to na neki način, pretpostavljam, podiglo i odgovornost u oči narednih utakmica. Žreb je tako hteo da sve što ste do sada odigrali, sve je bilo protiv jakih rivala ili se već polako pitamo da li to slabih timova uopšte u ovoj ligi ima. Gostujete Radu, idete u Beograd, a zna se kakav rad ima Podmladak. Ako je pratio neko rezultate u omladinskoj ligi, prošlo kolo je Radnički Kragujevac dobio, igrao sa Zvezdom 1-1 u Beogradu, Partizan je izgubio od Jagodine 0-2 u Beogradu, tako da je i to jedan od dokaza da slabih rivala u ovoj ligi nema. Što se tiče Rada, mi smo čuli sve najbolje o njima, imaju najbolju tu školu fudbala, omladinska selekcija im je takođe najbolja, imaju 4-5 reprezentativaca, zato su i odložili zadnje kolo koje su trebali da igraju. Ali mi idemo, mi se spremamo za njih kao i za svaku drugu utakmicu, idemo tamo da se nadmećemo pa neka pobedi bolje. Četvrtak je danas, danas imate pauzu, vaši fudbaleri odmaraju. Kakva je situacija što se tiče tima, da li svi mogu, da li ima eventualno povređenih? Pretpostavljam da još rano da govorimo o žutim kartonima. Da, dali smo im slobodan dan zbog toga što i malo i škola tu ima uticaj na sve to. Oni su danas odmorili, ali do sad smo radili isto i prepodne i popodne, zavisi ko kad ide u školu. Sutra nastavljamo dalje, u subotu ćemo da se okupimo svi zajedno tu na jednom treningu da odradimo taj taktički deo i nedelju se putuje. Što se tiče žutih kartona, ima Marko Manić, ima samo parne žute kartone, ali ostali su svi spremni i zdravi za nedelju. O Radu, osim ovoga što ste rekli, da li znate još neke detalje? Pa to je to što imamo te informacije, da je jedna od najjačih škola u Srbiji i da zaista imaju jedan kvalitetan rad iz godine u godinu, tako da sve najbolje što smo čuli do sad. Kao pojedinačno, za neke pojedince nismo čuli ništa, ali to je jedna kompaktna ekipa koja krasi je jedan kolektiv. Utakmica se igra? Utakmica se igra u 3 sata, igra se na Banjici gore, veštačka trava je u pitanju. Mi nemamo uslova ovde u Pirotu da treniramo, ove nedelje smo po pravilu trebali da izađemo na nekoj veštačkoj podlozi, ali nemamo uslova, tako da vidjet ćemo. I to će biti jedan od problema. Neka se sreća. Hvala.